camino. Nastavljamo sa serijalom Stazama Rudnika Bakra Majdanpeka. Kada smo Ladom krenuli, u momentu smo pomislili da nas ne voze na pravo mesto i u rudnik. Izašli smo iz grada i evo nas posle malo dužeg vremena u pogonu PUS sa upravnikom pogona Mitov Georgije. Saslušat ćemo njegovu priču i saznati još nešto što verovatno do sada još nismo znali. Izvolite. Prvo da se predstavi, ja sam Mito Georgi, diplomirani mašinski inženjer. Završio sam tamo negde 72. godine na Beogradskom fakultetu odsek mehanizacija. Posle diplomiranja, prvo radno mesto je bilo praktično u Zastavi u Kragujevcu. Radio sam tamo negde do 75. godine. I od 76. godine prešao sam u rudnik Bakra Majdanpek. Prvo radno mesto koje mi je bilo je na održavanju vozila, ovih lakih vozila, odnosno servis Debeli Luk. Tu sam bio stacioniran, a održavanje se bavilo i održavanjem ovih vozila, lakih Lade, Uazeva, u to vreme Lade nije bilo, Uazeva, Gazeva, vozila TAM 2000 i iz programa FAP održavanje kamiona i autobusa. Tu sam nekoliko godina radio, posle toga, pošto je bila neka problematika oko stalna nesuglasica eksploatacije i održavanja, našao se kompromis pa je spojeno održavanje vozila sa eksploatacijom vozila. Ja sam i taj, znači, prebačeno se i eksploatacija vozila i posle toga to je na neki način dalo i bolje rezultate, jer nije više imalo kome da se prebacuje lopta, da li je krivo održavanje, da li je kriva eksploatacija. Tu sam radio negde, pa ne znam tačno koje godine, tamo 85. čini mi se, prešao sam praktično na mesto tehničkog rukovodioca u proizvodnih usluga. I tu unazad zadnjih 10 godina radim na mesto upravnika PUS-a. Ja bi povukao neku paralelu između PUS-a i tamo negde 70-80 godina i danas. PUS je nekad imao oko 850 radnika, danas ima negde oko 113 koja u procesu proizvodnje i jedno 13 koji rade van proizvodnih usluga, u hali i tako na drugim mestima koja su od opšteg značaja i za Majdanpek i za nas. Nekad je bilo milina proći kroz mašinsku radionicu. Tu je nekad bilo 50 bravara, 50 zavarivača. Nije moglo se prođe da čovjek ne ošteti oči. Danas je situacija sasvim drugačije. Mi imamo, smanjena je radna snaga, znači skoro za 7-8 puta u odnosu na ono vreme. Međutim, i poslovi su se smanjili, ali nažalost nije isti procenat smanjenja obima posla kao i smanjenja radne snage. Tako da bi, kad bi nekada je u Bravarskom i Zavarovičkom odeljenju, rekao sam da je bilo nekad prisutno oko 100 ljudi, u Strugarskom odeljenju nekad se radilo u dve smene. Prva smena, druga smena. Danas je to palo negde na oko 14 ljudi različitih zanimanja, pošto imamo, nisu samo strugari, nego imamo i strugare i brusače i glodače i borveriste
I tako da je taj lepeza tih poslova nije jednostavna, malo je malo širi dijapazon. Pored toga u PUS-u, znači pored ove bravara, zavarivača i strugara, postojala je i postoji dan danas i održavanje kamiona i autobusa. To održavanje kamiona i autobusa nekad je bilo oko 50 ljudi, danas je to palo negde na 7-8. Međutim, ljudi se trude u granicama svojih mogućnosti da to koliko toliko održe u ispravnom stanju. Vulkanizernica, isto pogon koji je nekad imao oko 30 ljudi, sad je pao na 8 ljudi, ali, kažem, isto, ne bi ponavljeno, na kraju ću da kažem ipak jedan opšti komentar. Konstrukcioni biro, nekad je bilo 20 ljudi, sad je palo na četvoricu. Teretni transport, nekad je, tu je bilo i u eksploataciji, bili su i teretni transport i autobuski transport. Unazad par godina mi smo autobuski transport ukinuli, tako da postoji samo teretni transport i on je reduciran samo negde na oko 7 proizvođača. Servis Debeli Luk isto tako bavi se ovim održavanjem ovih Lada, Tamića, ovih lakih vozila. Nekad je bilo 50 ljudi, sad se to svelo na 3 radnika koji rade na liniji, 3 radnika koji rade na tehničkom pregledu. Nažalost, ti koji rade na tehničkom pregledu ne mogu da rade na liniji, jer zakon sprečava to. Filtraža je nekad imala više od 12 radnika, sad su pali na 4-5 radnika, a moraju da pokriju i prvu, i drugu, i treću smenu. Ali dobro, neka, stiže se to. Hemijska laboratorija isto tako imala je nekad 80 ljudi, sada je to palo na 15. I to otprilike, ja se izvinjavam ako sam neku ekipu slučajno zaboravio. Ako sam zaboravio, nek mi izvine. To je nekada se dešavalo da smo posao morali da počnemo i u 12 sati noću. Da li je bilo subota, nedelja, da li je bilo neki praznik ili ne. Ako se desi neka havarija, mi smo morali da preduzimamo mere, da se organizujemo, da što pre počnemo da eliminišemo taj kvar. U zadnje vreme na isti način se pokušava i sada se radi, ali je smanjen broj ljudi, tako da nemamo neke velike mogućnosti. Pored toga što je radna snaga umanjena, sigurno jedno 7, 8 do 10 puta. S druge strane, obim posla i on je umanjen, ali ne u istom odnosu kao i umanjenje radne snage. Pored toga što je smanjena radna snaga, tu je i starosna struktura u nezgodna. Godine života radnika su preko 45 godina, koji su bliži penziji nego da daju pun učinak na svom radnom mestu. Međutim, i pored svega toga, mi nekako uspevamo, izlazimo na kraj sa onom problematikom koja nam se javi da uspemo da je razrešimo. Jer nije jednostavno, recimo, ovde se rade kašike za bagerske, to su kašike koje su zapremene od 7 do 20 kubika. I to vidjet ćete posle tamo kad budemo otišli, treba to, ono što je polomljeno, oštećeno, treba iseći, ubačiti novo parče, zakrpiti to i produžiti vek za sledećih 5-6 meseci, a možda i duže. Tu koristimo razne vrste materijale, od čelika običnog kvaliteta, odnosno čeličnih ploča, limova, do u zadnje vreme koristimo vrlo kvalitetan čelične limove, Hardog 450, Hardog 500, Hardog 650, naravno koristi se tamo u zavisnosti od potrebe, od uslova rada, opreme. O planovima za budućnost sa moje tačke gledišta u PUS-u šta bi trebalo uraditi.
prvo treba uskladiti želje sa mogućnostima oko prijema radne snage. Međutim, to ne zavisi samo od nas, nego pošto smo sad u sklopu zajedničkog RBB-a. Međutim, naše je da insistiramo na tome, da pokušamo da se poveća broj izvršioca u proizvodnim uslugama. Na taj način bismo smanjili odliv sredstava za izvođenje sličnih radova koje je moguće uraditi u PUS, a koje se trenutno rade u raznim gradovima Srbije. Smanjenjem tih usluga, verovatno, bilo bi finansijski efekat, bilo bi manji odliv sredstava koji bi mogao da pokrije sigurno prijem mlade radne snage, odnosno prijem dece iz Majdanpeka i okoline. Jer obično odnos rada prema materijalu ide 1:3 u korist rada. Znači, za svaki dinar koji se uloži za nabavku materijala i daju se još 2, 3 do 4 dinara negdje i više za radnu snagu. Znači, to su te stvari. S jedne strane bi rešili, smanjili bi odliv sredstava, s druge strane bi zaposlili decu iz okoline. Normalna stvar, treba težiti da se, pošto tehnika ide stalno napred, da se nabave i nova oprema. Mi sad radimo sa mašinama koje su stare, pa sigurno više od 20 godina. Imamo samo jednu CNC mašinu čiji je kvalitet mnogo, mnogo bolji, preciznost do 200. I to kad uporedimo sa ovim strugovima, univerzalnim strugovima, koji pored toga što su stari, nisu bili na remont u zadnjih sigurno pa jedno 15-20 godina. Znači, to je otprilike ukratko, znači, da se poveća broj izvršioca u proizvodnim uslugama, da se obezbedi materijal za izradu tih delova i da se u granicama naših mogućnosti nabavi i oprema koja je savremenija, koja ima mnogo veću tačnost i to. Pa na kraju da iskoristim priliku da se prvo zahvalim onim starim saradnicima sa kojima sam radio. Bilo je tu puno dobrih bravara i varioca i zavarivača i vozača i sva električara, elektroničara, vozača autobusa, vulkanizera i tako, koji su nisu se žalili, trudili su se da posao onaj završe kvalitetno i brzo. Njima hvala, a hvala i ovima sada koji trenutno rade, koji isto tako ne žale sebe, trude se da ono što im se da u toku dana, ako treba, ne libe si popodne, ako treba da se ostane i po 24 sata i dan danas to se radi. Hvala njima, hvala i ostalima. S obzirom da smo čuli da postoje vredni i radni ljudi ovde u PUS-u, sad ćemo zajedno sa gospodinom Georgijem da se prošetamo malo pogonom i da dobijemo i ono što kažu sliku pravu sa pored ovih reči koje nam je on ispričao. Hvala vam, gospodine Georgije. Idemo zajedno u pogon.